Zgode i nezgode pirotskih ratnika u Prvom svetskom ratu opisane su u knjizi Muzeja Ponišavlja Ratni doživlja i piroćanaca u Prvom svetskom ratu, koja bi iz štampe trebalo da izađe na jesen. Autor knjige je istoričar i kustos muzeja Ponišavlja Mila Panajotović. U knjizi je rukopis Duška Ćirića, koji je bio upravnik muzeja. Ovaj rukopis je priredila Panajotovićeva. Rukopis je do sada delimično objavljivan, a sastoji se iz sedam poglavlja i 56 priča. Duško Čirić je bio upravnik muzeja, tada Narodnog muzeja u Pirotu, od 1955. do 1956. godine, inače pirotski učitelj i e, in, veoma interesantan ovaj rukopis. On je do sad delimično objavljivan, nije u potpunosti, tako da iskoristili smo priliku da eto, e, napokon e, konkurišemo i na ovaj način da iskoristimo i ministarstvo. E, ministarstvo je prepoznalo eto, tu priliku značaj priliku i značaj i važnost rukopisa. U knjizi su ispisana ratna sećanja brojnih piroćanaca. Naravno, pominje se i e, tajn, već čuveni tajn Alekse Zdravkovića. E, tu su sećanja, e, imamo čak jedan ratni dnevnik kao priču u knjizi, e, Milana V. Madića, neki sasvim nepoznati pirotski ratnik iz sela Dojkinci. E, tu su sećanja Aleksandra T. Petrovića, pirotskog učitelja, poreklom iz sela Blato, zatim Ljubomir Spasić i mnogi drugi. Izdavanje knjige finansira Ministarstvo kulture. Prošle godine muzej je izdao dve knjige, Šara bez kraja, autorke Saške Velkove, i stare pirotske kafane i mehane, autorke Milepana Jotović.